Dobrodošli nazad u našu novu epizodu. U ovom videu ćemo krenuti prema planinama. Nema leba od ovog ovde, nema kamene da se nađe, drva ima, hvala Bogu, za cepanja, za vatru, suve grana, koliko god hoćeš, mrava, komaraca i svega ostalog. Idemo prema planini. Zašto? Zato što tamo ima sveže vode, zato što tamo ima puno mesta da se može i loviti i pecati, a nema komaraca. To je najveći fazon. I ako ih ima, u jako malom su broju. I to malo vatre što ćemo zapaliti, to će otići. Ovo je haos ovdje. Takav je haos da nekad čovjek ne može ni da izdrži. Moraš da staneš sred dana da pališ vatru, jer te odraše. Ubijaju sa svih strana kako stigne. Tako da je uvek bolje naći neku bolju soluciju, neko bolje mesto da čovjek može da bude ako želi da živi ili preživljava u šumi. Evo, kad smo se odmorili, sad ćemo polako da se krećemo dalje. I pre nego što nastavimo, dok ovako sedim i blejim, što bi rekli, zapratite nas, lajkujte, podelite video sa prijateljima, pomozite nam da rastemo. Evo vidite, sad polako pakujem. Sve što imate morate znati gde vam je u svakom momentu. Ne mogu to da ponovim toliko puta. Koliko god puta da ponovim, može se dogoditi da ćete nešto zaboraviti. Ako nešto koristite, odmah ga vratite na mesto. Ako nešto koristite, treba će vam ponovo. Izaberite mesto gde će to stajati. I da uvek znate, kad se okrenete, da je na tom istom mestu. U šumi, u prirodi, ako nešto ispustite i bacite, jednostavno nestane. Vidite, moja mačeta ima crvenu kao trakicu na sebi. Zašto crvenu? Zato što je totalno drugačija boja od svega ostalog. I da mogu uvek da je nađem. Evo vidite, sada gasim vatru, žar, ništa ne sme da ostane iza nas. Jer se mora baš paziti da se nešto ne zapali. Ako vatra krene, onda je totalni haos, onda nekom je Bog u pomoći da ugasite, posebno ako nemate vodu pored sebe. Ja imam dovoljno vode za možda još jedan dan da pijem i to je to. Evo vidite, stara tehnika, vadi se sveža zemlja i stavlja se preko žara. I to kad se utaba, to više ne ide nigde. To je gotovo. Takav je proces. Evo vidite, treba dobro utabati, treba dobro stati na sve to, gnječiti dobro u zemlju, da slučajno nešto ne izađe. Sad ćemo da očistimo mačetu i polako da krenemo prema šumi. Prema planini u stvari. Nije daleko, znam da je jako blizu. Ne žurite, jer nemate gde da žurite. Dobro se organizujte, dobro se isplanirajte, dobro znajte u kom pravcu hodate. Meni strane sveta nikad nisu bila jača strana. Kad kaže neko istok, zapad, sever, jug, ja se sav zgubim, zbunim. Kad me neko pita na kojoj strani planete živiš, na kojoj strani Srbije živiš, ja pojma nemam da mu ubiješ. Moja žena zna, zato ja nju pitam stalno. Gde je ono, severo-istok, severo-zapad? Jug, sever, nije ni bitno. Ona zna. A ja polako krećem dalje. Evo vidite, već nemam pojma da li idem levo ili desno ili pravo. Totalno sam zabluda. Kaže, izgubit ćeš se u šumi. Nisi izgubljen dok god se krećeš, dok god si tamo gde želiš da budeš. A Boga mi, ako te panik uhvati, onda si totalno izgubljen. Ovaj deo šume nije bio toliko strašan. To da se malo proredila, vidite, mogu čak i da hodam kroz sve ovo, nije uopšte problem. I polako, nogu pred nogu. Vidite, nisam siguran na koju stranu da idem. Ali idemo, bitno je da se kreće. Aha, na tu stranu, dobro sam. Samo polako.
Gledam ima li kakva voćkica, šljiva, bilo šta divlje da raste se može pojesti. Mada uvijek treba gledati gdje se hoda. Čuje se neke životinje, čuje se svašta nešto, nešto protrčava, nešto se kreće kroz prirodu i to je normalna stvar. Kao i ja što se krećem, i ovako se kreće. Čovjek stane nezgodno, iskrivi članak, iskrivi koleno i eto nesreće. Sami ste u šumi, nema nigde nikoga, a vi sada, šta sada? Povređeni, kako ćemo dalje? Savjet je, ne idite dalje, nego sredite tu nogu, sredite tu ranu, bolje odmoriti pa nastaviti sutra dan ako treba. Opet, nigde ne žuri. Ja sam ovdje dobro uganuo nogu, mogu vam reći da sam se malo dobro i zabrinuo bio. I evo, polako se krećem, nekako se borim kroz ovo ovdje, nije lako, ali moram da nađem negdje mjesto gdje ću malo da se spustim, da se odmorim. Jer sve ispod mene je toliko vlažno da je nevjerovatno. A nema dovoljno grana za vatru da se borim bar od komaraca. Moram naći jedno dobro mjesto gdje mogu da se staložim za jedan dan, da se ta noga malo oporavi, da se malo očvrsne i da se može nastaviti dalje. Nije lako kretati se, boriti se sa svačim nekim trnjem i granama i svima, a nešto vas boli. Znači što pre, to bolje naći dobro mjesto da se čovjek može staložiti. Bar ovaj zvuk ptica smiruje, osjećaj tišine, osjećaj prirode, lepota prirode, mnogo smiruje. Jer god sam se u gradu povredio, više mi je uvijek bolilo nego kad se povredim u šumi, u divljini, u našoj kolibi. Bilo gde, uvijek je nekako lakše bilo da se oporavim na takvim mjestima nego u gradu. Evo ovdje ću ostati za danas. Tu ćemo da provedemo noć, tu ćemo da zapalimo vatru. Ima dosta suvog granja, suvog drveća, tako da ne moram baš da se mičem i da hodam ko blesav okolo i da navlačim još. Uvijek treba dobro mjesto naći. Evo ova mrtva grana ovdje će mi poslužiti, ali pre svega moram poskidati sve što je iznad mene. U slučaju da se neka zmija saplela, da nešto bilo šta, da još ne padne na mene u sred sedenja ili spavanja ili već šta god da radim. Ovu granu ću dobro iskoristiti za vatru. Kao što sam rekao, uvijek ostavljajte svoj alat da znate gdje je. Vidite, ja sam izabrao ovo drvo da mi bude mačeta tu. Pa tako uvijek znam gdje je. Torbu ne želim da stavljam na zemlju, jer je dole sve mokro. Torba jeste vodootporna, vodo nepropusna što bi rekao. Sad ćemo da očistimo jedan fini deo ovdje da možemo vatru da zapalimo. Suvi grančica ima, to je najbitnije. Pa polako ćemo to sve. Šalter neću praviti kao malo sklonište, neće kiša, vedro je nebo, toplo je, ali mi je vatra najbitnija. Vidite, ova lijana je Bogom dana. Nevjerovatno kako to dobro gori i koliko lako možete sa njom zapaliti vatru. Krenuti vatru. Bez upaljača, samo s onim kremenom.
Sve sklonite što vas može povrediti, što može oko istarati ili u uhu ući ili da vas dodiruje, da ne bi neki pauk još sišao na vas. Mravi, sve ostale bube su tu, uvijek su bile tu. Mi smo sada došli kod njih da njima ometamo život. Tako da je bolje uvijek srediti i očistiti da i oni imaju vremena da se sklone. Evo vidite, spremam se sada da zapalim vatru. Svaki put dok je palim uvijek je lakše i lakše. Čovjek se nekako nauči. Više veruje u sebe pre svega da će je zapaliti brzo. Prvi put kad sam teo da zapalim, nisam verovao da ima šanse da ću uspeti. I kad sam prvu zapalio, odmah je bilo lakše i drugu, pa treću, pa sve ostalo. I čovjek se skonta kako da sebi napravi tu dobru potpalu. Vidite, one od lijane, one što sam rekao, one su suve, one su uvek od zemlje, bukvalno se pretvore u vatru. I jako brzo planu. Ali bitno imati sve pripremljeno što vam treba da zapali. Komarci otkidaju. Evo sada, kao što vidite, krećem sa novom tehnikom paljenja vatre. Vidite koliko više dobijam iskre, koliko dobijam više varnice. I evo vidite, odmah je krenulo. Sad treba biti pažljiv, polako, malo po malo. Ne treba žuriti i to je to. Ne znam da li ste primetili koliko već brzo pada mrak. Neverovatno. U nekim delovima šume kako sunce zađe, tako i odmah mrak. Posebno kad ste na planini. Ako niste na sunčanoj strani, o Bože, pomagaj. Toliko brzo padne mrak da je jednostavno se iznenadite. Niste spremni ni za što. Evo vidite kako ta vatrica lepo gori. Baš je ono odlično. Dima ima dovoljno, komarci su se razbežali i ja sam se fino okadio. I ne smeta mi da vam kažem, bolje je da smrdim na dim nego da budem na dobar, da mirišem dobro na neku dobru hranu komaraca. A oni ne biraju. Dok sam hodao ovde, našao sam puževe. Našao sam dosta puževa na jednom mjestu. I sad ćemo i pokupiti onu kanticu. U stvari u onu, što sam, kako se zove, kantica, nije kantica nego konzervat, to sam teo da kažem. Ona konzervat pasulja. Nju sam očistio i vidite, u nju sam sad skupio puževe. Šta je za večeru? Puževi su za večeru. Jeste li ikad jeli puževe, samo puževe za večeru? Danas je specijalitet kuhinje sveži puževi. Sad ćemo fino vatru da raspalimo i polako da ih pripremamo. Naravno imam činiju u kojoj ću da ih kuvam prvo, jer želim da ih dobro skuvam, da sve bakterije iz njih, a ako ima i jedna, da bude ubijena. A nakon toga ćete vidjeti šta ću napraviti. Vidite, to mi je sve vode što mi je ostalo, tako da moram da budem pažljiv. Sutra moram do planine stići, jer tamo ima svega. U izobilju ima svega. Evo sad ću približiti ovo da se fino zagreje, da počne da kuva. I onda ćemo krenuti da pripremamo našu večeru.
Noga me otkida, ali bit će bolje. Bar ne moram nigdje da idem. Jedino što me muči što pada mrak jako brzo, da sam morao iskoristiti jedno svetlo što sam ponao sa sobom. Jer sam jedanput isto ovako zaglavio u mraku, jedva sam se vratio kući bez svetla. Više od toga nema ništa. Nosim je sa sobom. Ovaj je počeo da beži. Neće daleko, sporije. I kad je voda provrila, ubacimo puževe i kuvanje počinje. Ja mislim sam jedno 10-ak puževa uspeo skupiti na ono mesto i na obližno mesto okolo. Nije uopšte bilo frke, brzo sam ih pokupio. Očigledno onako što sam stavio činiju na sve vatre nije radilo, pa ću morati opet da je podignem, kao što sam i onda dok sam kuvao onu čorbu od divljeg korova, što bi rekli. Pa ćemo fino mi to da podignemo, da vatra može dobro, to mnogo brže da kuva i da voda treba da ključa. Neko mi je napisao u komentaru što ne uzmeš kamen da staviš okolo. Nema živa kamena okolo, ako mi verujete. Bukvalno ni jednog jedinog kamena nema. Ja ne znam je li ovo nekad bilo more ili je nekad bila neka reka ili ne znam nija šta, ali verujte mi da bukvalno kamen da sam ga našao, ponovo bi ga u džepu čisto radi toga da kažem našao sam jedan. To je još jedna beneficija biti na planini. Kamenja bar ima, možete napraviti za vatru mali krug i podići od zemlje normalno i to je to. Evo vidite sada, pošto puževi ispuštaju onaj slime i to ne želite da jedete, verujte mi. Isto kao i kad kuvate meso, kad se ona pena napravi, to treba skupiti i skloniti. To je samo gorko i nema uopšte dobar ukus. Evo vidite kako se to nakrpi. Vatra dobro udara. Neka malo je preliva, nije problem. Ali je bitno da puževi budu, po meni bar, dobro skuvani pre nego što se počnu koristiti. Evo vidite, dalje skupljam koliko se tu nakupite pene, kako god da je nazovem. Zna li iko kako se tu stvari zove, ta pena? Baš me živo interesuje. Sada kad su puževi dobro skuvani, sad ću rasturiti sve jednu kućicu od njih. Vidite kako ih, u stvari neću rasturiti, izvinite, ubacujem ih sad u vatru. Da svu vlagu i sve isteraju iz sebe. Čućete kako pevaju. Jel čujete kako cvrče? To izlazi sva voda iz njih, sve okolo što je u njihovoj kućici izlazi napolje.
i bukvalno se nastavljaju kuvati u svojoj kućici. Kad znate da je vreme da ih vadite iz vatre? Kad prestanu da pevaju, kad prestaju da sviraju. Ovdje mi se za malo vatra nije ugasila, živa me panika uhvatila, ali je, da vam kaže, ima dosta žara, tako da nije veliki problem. Kad nema žara, onda je, bože se, onda ti samo muku uhvati. Tačno da se čovjek samo pokupi i da beži kući. Evo sad ih vadim iz žara. I sad ću razbiti sve jednog, očistiti ih od kućice. I imaju ono kao debelo crevo gde kake. To treba skloniti. Baš ne želite to da jedete, ali nije problem. I ako to pojedete, nije problem. E sad vidite, pravim režnjiće od njih. Jesam li ja blesav ovo što radim? Da li biste vi ovako pojeli puževe? Ako ne biste, ja bih vam preporučio da probate. Jel, brate, što su ukusni, je nevjerovatno. Ne treba ti ni so, ni biber, ni ništa. Imaju baš onaj dobar ukus. Evo vidite, sada idem još jednog. Fino ih pakujem. Vreli su odmah iz kućice, naravno. Pa sam rešio da ih malo razbijem, da se ta vrelina izađe malo iz njih. Povedite računa da dobro očistite svo meso od, evo vidite kako sečemo onaj deo što se ne jede. A ovaj deo što se jede stavljamo na ražnjić. Meni je ovo pravo interesantno, ja ovo obožavam, majke moje. Jednostavno je totalno drugačiji osjećaj u duši nekako, kad sam sebi iz ničega napraviš nešto, kad sam sebi uspeš da napraviš da ti bude dobro, nije da se patiš, da se mučiš, nego ti je baš dobro. Vidite, mrak pada, morat ćeš malo moje svetlo upaliti. Ili baš je baš postaje interesantno koliko se ništa ne vidi čim vatra malo padne. A i to što vatra obasija, to je samo pola metra od vas. Ljudi misle, ovo vatra, to se vidi sve. Evo vidite moje režnjiće na žaru. Da li biste vi ovo pojeli? Ja jesam i opet bih. Nemam problem s tim. Želim da ih dobro zapečem. Bolje ne budu hrskavi nego gumirani. Mada posle onoliko dugo kuvanja u vodi, a i u svojim kućicama, već bi trebali da budu dovoljno mekani da se čovjek ne zadavi s njima. Da ne bude kao žvaka. Evo, proveravam da li su gotovi. Ako su previše mekani, nije dobro. Ako su previše tvrdi, onda ste preterali. Znači, za sve postoji neki balans. Sad idem direktno na žar. Te vatre malo stanjila, a ne želim da palim novu vatru, ne želim da ih spalim, želim da ih dobro na žaru napravim. To mi je cilj. Ne želim, što bi rekli, da ih vatra oprlji i da izgleda da su gotovi, a u stvari nisu. Ne bi verovali kako ono dobro miriše. Naravno, nije kao ćevapi ili pljeskavice ili ne znam ja koja je naša domaća hrana na koju smo naučili, ili piletina na ražnju, na žaru, ali da vam kažem, miriše odlično.
I vreme je da se počne jesti. Dobro je, skroz je bilo dobro. Ovdje mi je kamera malo, nisam je dobro namestio, ne vidi se baš sve najbolje, ali je, tu smo još sa vama, ne idemo nigdje, moramo prvo da večeramo pa da se onda spremimo malo za odmor. Puževi su toliko ukusni, toliko su mekani da sam stvarno, mogu reći da sam prevazišao sam sebe kako su dobro ispali. Ajde ako iko je jeo puževe, isto ovako kao ja, molim vas napišite u komentaru. Posebno ako imate neki bolji recept, da se nešto bolje napravi. Ne mislim sada u kuhinji da se spremaju, da se stavlja u paradajz sos ili ne znam ni ja. Znam da je najbolje da ih čovjek potopi u sirće jedno vreme, da izvuče svo ono sluz i ono. Čak može i u so, ali nekako i ovako dobro izađe. Ali ako ima neki bolji fazon, molim vas podelite. Baš želim da znam. Jer nema potrebe da ih prestanem jesti, jer su stvarno puni i gvožđa, i vitamina, i omege, i svašta nešto u sebi toliko imaju dobro, da nije normalno. I moram vam priznati da je stvarno nezamenjivo biti u prirodi, jesti večeru koju ste sami napravili, na vatri na kojoj ste sami potpalili, na svemu što ste sve sami uradili, jedete večeru i slušate ptice, slušate životinje, slušate život oko vas. Nešto je neopisivo, nešto što se treba iskusiti, nešto što smo u stvari zaboravili. Svi smo mi nekad, naši potomci su ovako živeli i sretniji bili. Sad smo se zaglavili po stanovima, sad smo se zaglavili po kućerinama. Pravimo kuće na 3 sprata, jer kad se dete oženi da ima svoj sprat, dete se spakuje i ode u Ameriku. Kad se vrati ne želi čak ni da živi tu. Tako dođe. Ne samo Amerika, Nemačka, Austrija, gastarbajterski život, što bi rekao. Znači, treba krenuti, treba ribu upecati, sam je spremiti negde u šumi, sam je očistiti, sve pripremiti, pojesti, neverovatan osjećaj. Neverovatan. Mogu reći da se ja dobro najedem. Ovi puževi ste baš se zasite. Ima ih još nisam završio. Meni su ono skroz odlično. Ima malo i ljuske ostalo od kućice. Daću. Vidite, svetlo sam upalio, jer je totalni mrak sada oko mene. Bez svetla ne bi ništa uradio, ne bi ni znao ni gde sam. Videli ste, najeo sam se. Neverovatno je dobro bilo. Volio bi da si imao još. Neko mi uvek hleb fali. Nešto sam na hleb naučio. Hleb mi je ono najbolja stvar koju je čovjek ikad izmislio. Sad ćemo malo vode i polako da se spremamo za odmor. Komarci otišli, stomak pun, život je oko mene, sve se dobro čuje, gasimo svetlo i odmaramo. Hvala vam još jedanput na gledanju, hvala vam na pažnji, hvala vam na svim komentarima i svemu što nam pomažete da ovaj kanal raste. Nadam se da ste uživali. Uživajte još ovih nekoliko sekundi koliko je ostalo i do sljedećeg puta. Vidimo.